odnosu ima ovakav problem i kako to utiče na odnos sa partnerom? Pa, na kraju se to otkrije. Vi ne možete do veka da krijete tu zavisnost, tako ili tako. A jedini način da se zavisnost izliči? Pa, generalno. Koliko je ovaj problem čest? Koliko, čini mi se da je to i dalje na neki način tabu tema, pa ljudi sramota da o tome pričaju, da to priznaju. Koliko se vi često u svojoj praksi susrećete sa ovakvim slučajem? Pa kod mene ovoga i ovo i ovo. Tako da, onda kreće jedan temeljni rad da se to... Hvala na gostovanju 150 minuta i što smo otvorili. Ivan Potorački, momak iz Beograda, uspeo je da obiđe čak 125. On uglavnom putuje sam sa vrlo ograničenim budžetom, ali sa... Ivane, prosto mi je neverovatno da neko u ovoj situaciji kada smo svi toliko željni putovanja, toliko željni da idemo van granica zemlje, da neko putuje svetom. Kako uspevaš u tome? Te situacije? Pa, verujem, uvijek je neka avantura. Najstrašnica je možda da ide putem. Kako bih rekla, vrlo ograničenim budžetom, pa kako funkcionišaš, kako se snalaziš, s kim se družiš? Ono što je lepota je pesma. Danas će nam i pevati uživo, ali prvo želim da Sofija Bradović poželi dobrodošlicu u 150 minuta. Sofija, dobar dan, dobrodošla ovdje kod nas u studio. U samoj najavi sam rekla koliko si svestrana i šta sve radiš, pa kako to sve uspravaš? Ja mislim da je to idealno neki spoj svih tih talenata da bi se dobilo jedan